u sredu, ako se ne varam, to je 7. avgust, počeće izgradnja prvih 548 stanova u Novom Sadu za pripadnike bezbednostnih službi, govorimo o pripadnicima Vojske Srbije, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Bezbednostne informativne agencije, sudske straže, odnosno zatvorske straže, svih oni koji pripadaju, odnosno deo su sektora bezbednosti. To je prva faza. Očekujemo da radovi, odnosno prvi stanovi budu useljeni krajem 2020. godine. To je rok za izvođenje radova za prvu fazu i čeka nas još 1472 stana, ako se ne varam, u drugoj fazi da se radi isto na potezu Jugovićevu. Grad je predvideo urbanističkim planovima i već se projektuje i nova škola i obdanište na Jugovićevu, a uprava za investicije i građevinsko zemljište, ili kako bi mi i dalje narodski rekli, ZIG, je već ugovorio projektovanje do kraja godine ili početkom sledećeg, očekujemo, dobijemo gotov projekat za atletski centar, gde će biti atletski stadion i atletska dvorana, isto u naselju Jugovićevu. I mi ćemo dobiti jedno kompletno novo naselje, novi deo Novog Sada, gde će živeti gotovo 10.000 ljudi sa kapacitetima. Grad radi komunalno opremanje, infrastrukturu, vodovod radi svoju investiciju za vodovod i kanalizaciju i toplana dovodi toplifikacijenu mrežu. I ja sam veoma srećan i sa nestrpljenjem čekam sredu, kada očekujemo i predsednicu vlade, gospođu Brnabić, i druge članove vlade i ljude koji su uključeni u ovaj veliki projekat, eto posle, ako se ne varam, Niša i Vranja, Novi Sad je sledeći grad gde kreće izgradnja i to će biti veliki podsticaj za naše vojnike, za pripadnike Vojske Srbije, oficire, podoficire, profesionalne vojnike, za naše policajce, za pripadnike drugih bezbednostnih službi, da ostanu u svojoj državi, da rade svoj posao, da nas čuvaju, da čuvaju mir i slobodu koju imamo, jer bez njih mi ne možemo da danas i ovo radimo što radimo. Zaboravio sam kažem da je projektovana cena, predviđena cena za stanove, za pripadnike bezbednosti, 500 evra po kvadratnom metru bez PDV-a.